Ko pravi Hercegovac, imaš Gilebić. Sa sva žeda, pa to. Znaš kako je ladna voda tamo? U njega. Čekaj, ovo je čija ovo kuća? Njegova. Rasina. Rasina. Čekaj, gdje je koji je druga? Njegova mater je Mamić. Njegovac. Otac mu je iz... njegov otac, pokojni, je iz Hercegovine. Evo mora ono spremit. Sanja vidi ovdje se ono ovak je oprat. Ne znam, jedan put sam samo ovu. Da ti ono to spremi za buzdan ili ljudi, da se ono to ne nađe. Šta se mora? Šta se mora? Šta ne, šta se mora? Slušuje se do... Nisam misle sami. Ovo... Da, tebi se ovo. Ovo je nam bolje, došli. Evo, samo aparat vidiš. Ovo snima onda. To što si rekao. Ja se čulo ono sanja ovo sanja. Kako nije ovo? Ne baje. Čokoladnje, ne ono kako šine. Mala, čini smelo. Ovo je ima. Na porta pak stavi, neke bože. Evo, se nema. Šta ti sad to otvara? Klari, stavu. Čuješ što?